U redu. Tako. Dobro veče, dame i gospodo, i hvala vam što pratite rad Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj. Od osnivanja 2013. godine pokušavamo da približimo javnosti u Srbiji i u regionu kompleksnost međunarodnih zbivanja, ništa što smo videli, ništa što smo pokušali do sada ne može da se meri sa ovim što se danas dešava. Kompleksnost međunarodne situacije, kompleksnost krize koje je prouzrokovala koronavirus, maltene potpuno zamrzavanje međunarodnih ekonomskih aktivnosti je nešto bez presedana, ne samo u poslednjih nekoliko godina, već verovatno i u mnogo, mnogo decenija. Nastavljamo sa online razgovorima sa najprominentnijim svetskim stručnjacima, sa korona dijalozima koje smo počeli od prošle nedelje. Prošle nedelje gost nam je bio profesor Jeffrey Sachs, a danas gost nam je svakako najpoznatiji, a po mnogima i najuvaženiji svetski ekonomista srpskog porekla, profesor Branko Milanović iz Vašingtona. Profesor Milanović je svoju akademsku karijeru započeo u Beogradu, gde je doktorirao 1987. godine, a danas se ubraja u najveće globalne autoritete kada je reč o pitanjima nejednakosti i raspodele prihoda. Proveo je gotovo 20 godina kao jedan od vodećih ekonomista u Departmanu za istraživanje Svetske banke. Nakon toga je bio angažovan i na Carnegie institutu u Vašingtonu, univerzitetima u Madridu, u Oxfordu. Predavao je na univerzitetu u Marylandu, predavao je na John Hopkins univerzitetu u Vašingtonu, sada je na Gradskom univerzitetu u Njujorku. Autor je mnogih radova citiranih širom sveta, autor je mnogih i knjiga. Neću sada prolaziti kroz sve knjige, neke od tih knjige su postali obavezna štiva, obavezni tekstovi na najprestižnijim svetskim školama. Njegova poslednja knjiga, Budućnost, koja je o budućnosti kapitalizma, je jedan od najvrelijih tekstova u akademskim, ekonomskim krugovima. Profesor Milanović danas je jedan od najtraženijih govornika širom sveta. To mogu i lično da potvrdim. Pokušavamo da izlobiramo profesora Milanovića da dođe da održi predavanje na Univerzitetu Cambridge. Još uvijek nismo u tome uspjeli. Profesor je izuzetno zauzet i zbog toga smo mu vrlo zahvalni što je odvojio vreme za ovaj razgovor za publiku CIRST-a. Mislim da je jedan od poslednjih puta kada smo se videli, naleteli smo slučajno jedan od drugog u Central Parku u Njujorku. I zašto počinjem sa tim? Tada smo se sreli i prošetali i izrazgovarali o svemu i svačemu. I razmišljam danas u ovakvim okolnostima koje imamo. Verovatno bi se u Central Parku sreli sa maskom na licu i najvjerojatnije ne bi prepoznali. A u svakom slučaju ne bi nastavili da šetamo i da razgovaramo. To je jedna od posledica ovog virusa, ove krize na život običnog čoveka. Dakle, još jednom hvala profesoru za to što nam se priključio i počeću sa jednim vrlo jednostavnim pitanjem. Kako će se promeniti životi ljudi? Koliko će to trajati? Kakav će život biti, običan život, za nekoga koji danas živi u Njujorku ili Vašingtonu ili Beogradu i nakon što ova kriza prođe? Prvo, hvala puno, Vuče, vama na pozivu i mislim veoma mi je drago da se vidimo, bar ovako da kažem, na daljinu, ali to je naravno ono što je tehnologijama to omogućava. A s druge strane, kao što ste vi pomenuli, s obzirom na situaciju u kojoj sada živimo, verovatno se ne bi, i da smo u istom gradu, ne bi se, kao što bi rekao, se niti prepoznali ili bi jedno od drugog bežali, jer ljudi sada naravno svako od svakoga beži, jer niko se ne zna
da li neko ima virus ili nema. Šta više, kao što znate, kažu, piše se da jedna četvrtina čak ljudi su asimptomatični, a oni prenose virus, a oni sami, naravno, ne osjećaju nikakve niti posljedice, niti bolove. Dosta se stvari promenilo, naravno, već za ovo veoma kratko vreme. Ja bih samo treba da, recimo, da, kako ću kažem, pomenem da recimo da je neko nešto tako rekao u decembru mjesecu ove godine, da će se ovako nešto desiti, apsolutno to je izgledalo potpuno nemoguće. Jednostavno, mi nismo, ovo je jedan takav događaj koji nema presedana, kao što ste vi rekli, već 100 godina. Posljednji put kada je to bilo, to je bio onaj takozvana španska groznica. Ali tada je to naravno odnelo strašno puno života, ali se desilo vreme završetka Prvog svjetskog rata, revolucije u Rusiji, revolucija u Nemačkoj i Mađarskoj, tako da nije imalo političke posljedice kada čitate o tome. To se pominje kao jedan uzgredni, da kažem, jedna nesreća koja odnela puno života, ali nije imala političke posljedice koje bi normalno bi očekivali. Ova situacija je danas drugačija, ima i političke posljedice, mislim imat će ih, i ima, kao što ste rekli, ogromne ekonomske posljedice. A dobro, kažete mi, profesore, vi ste sada u Americi, trenutno ste u Vašingtonu, živite između Njujorka i Vašingtona, možda je u Vašingtonu situacija nešto malo bolja nego u Njujorku, Njujork baš izgleda kao epicenter krize. Kako je moguće da najmoćnija zemlja sveta, najbogatija zemlja sveta, zemlja koja ima sam, da kažem, vrh dostignuća u oblasti medicine, se našla u ovakvoj situaciji, u ovako dramatičnim okolnostima? Zbog čega je Amerika ovu krizu dočekala nespremna i po svemu sudeći još manje spremna, da kažem, od mnogih drugih zemalja širom sveta? Da, ja to mislim dobro pitanje. Ja sam siguran da će u sljedećim godinama, možda i decenijama, to biti velika tema koja će biti razmatrana, koja će biti pisana. Ali ovako da kažem, moj utisak je sljedeći, da treba razlikovati dugoročne elemente koji su doveli do ovako lošeg odgovora Amerike, a to je činjenica sistem, medicinski sistem američki izvanredno skup, a da rezultate koje on postiže su nezadovoljavajući. Naravno, na vrhu vi imate naravno izvanredne stručnjake i oni koji imaju dobro osiguranje i koji imaju dovoljno para mogu sigurno dobiju najbolju negu, možda čak i u svetu. Ali, s druge strane, 30-40 miliona Amerikanaca nema ove zdravstveno osiguranje. To se brojka smanjila posle uvođenja Obaminih, znači promjena, ali sve su te promjene bile relativno male i činjenica je da čak i pre ovoga vi ste imali u pojedinim segmentima, recimo za belce, starije godište i tako dalje, srednje klase, imali ste smanjenje broja godina, očekivanih godina života. To je jednostavno veoma neobičajna stvar u mirnodopsko vreme. Jedan primjer je takav bilo ono što se desilo u Rusiji posle tranzicije, gde ste imali pad očekivanog trajanja života, ali sad se kažem normalno ne dešava. A drugi kratkoročni razlog, a to je veoma loš odgovor federalnih vlasti, to je odgovor Trumpa koji je minimizirao, znači, mogućnost da će doći do krize, da će doći do ovakvih scena koje sad vidimo i koji je jednostavno fasciniran berzom i onim što će biti na berzi, tako da je on minimizirao sve do posljednje trenutka, misleći da što više on minimizira, to će berza da reaguje mirnije i da neće doći do kolapsa. Kad je na kraju postalo očigledno da je situacija potpuno izmakla kontroli, onda više ni on sam nije mogao da govori stvari koje apsolutno nisu povezane sa realnošću. Ali nakon što je, da kažem, đavo odneo šalu i to postalo očigledno čak i podeljenom rukovodstvu, recimo u Kongresu, Amerika je vrlo brzo reagovala kada je reč o ekonomskom stimulusu. Usvojen je rekordni paket mera podsticaja za američku privredu, preko 2000 milijardi dolara. Šta je vaše mišljenje o tom paketu? Da li je on dovoljno velik, da li je dobro osmišljen, da li će sprečiti najgore, šta god najgore značilo u ekonomskom smislu za mene? Znaš što, ja ne znam naravno sve detalje o tome, nije to, da kažem, moja oblast, niti sam se, da kažem, bavio time, ali paket ima dva glavna dela.
Jedan deo je znači pomoć preduzećima i pomoć onim znači firmama, recimo uzmite avionske kompanije, koje apsolutno su, više nemaju niti putnika, niti imaju letove, znači očigledno kompanije koje su u velikim problemima i koje neke mogu bankrotirati ako se ništa ne radi. A drugi paket je po mišljenju mnogo značajniji, ali ima manje novca, što je po mišljenju greška, a to je paket direktnih pomoći znači ljudima. Drugim rečima, ono što je interesantno, ja mislim u ovom slučaju, mi imamo situaciju da naravno puno ljudi izgubi posao i to je situacija koja je u Americi ili Francuskoj ili Španiji ili u Srbiji ili bilo gde. I oni koji izgube posao moraju da dobiju neku nadoknadu, neki novac da bi jednostavno preživeli mjesec, dva, tri, četiri, ali možda čak i šest mjeseci. Znači, to je apsolutno krucijalna uloga države. I ono što je interesantno, da mi često kada ljudima dajemo taj novac, recimo to je situacija i u Srbiji isto tako, mi očekujemo da za taj novac neko nešto radi, znači da pokaže neki interes, da recimo traži radno mjesto ili da mora da prinuđeno bude da radi, da bi dobio novac i tako. U ovom konkretnom slučaju, imamo situaciju da mi u stvari trebamo da te ljudima plaćamo novac, neki znači minimalan, da ne bi ništa radili. Drugim rečima da sede kod kuće. I to je ono što često nekima se čini kao da je, kažemo, preterano, ali u ovakvim okolnostima vi morate da garantujete da ljudi imaju minimum, a da s druge strane ne jure i da traže posao, jer na taj način samo će doći do veće infekcije i znači odložit će se kraj krize. Dobro, ali ako za ekonomski, ako ekonomski proces, ako privređivanje stane, sad ne samo za Ameriku, nego ovo je pitanje za bilo gde, ako da. Potpunosti stane i država ne bude u stanju, da li zato što nema dovoljno para ili zato što možda nije na najstručniji način vođenja, ukoliko ne može da spasi, ovako kao što opisujete, ljude koji se nađu u nevolji, a ogromna većina će se naći ukoliko u potpunosti ekonomija stane. Da li je onda, kada se sve sabere, možda i veća šteta, uključujući čak i u ljudskim životima, kao posledica potpunog siromaštva, potpunog nemanja, bilo kakvog načina za pribavljanje hrane i tako dalje, ako dođe do zapravo tog potpunog zamrzavanja? Pa znate šta, to je zaista veoma teško oceniti sada. Ja sam isto pitanje tako dobio pre nekoliko dana, recimo razgovarao sam sa jednim novinarom iz Argentine. Oni imaju isto katastrofalnu situaciju, zato što naravno oni imaju sada i dužničke probleme, imaju ogroman broj siromašnih. Pitanje koje se onda postavlja je sledeće. Koje su očekivanja od ozbiljnih krize? Ja mislim da zemlje koje su bogate zemlje, recimo kao Amerika, apsolutno imaju mogućnosti da finansiraju ljude i jedan veliki broj, kažem, nekada zaposlenih, a sada više nezaposlenih, u toku bar šest meseci. Vi možete čak da uvedete, ako biste hteli, vi možete da uvedete specijalne poreze koji su privremenog karaktera. Radi se ovdje o suštini situacije koja je veoma slična ratnoj situaciji. Kada ste imali rat i kada ste imali ratnu situaciju, vi ste onda uvodili poreze koji su bili prevremenog karaktera koji su trajali u period rata. Prema tome i ovdje, ja mislim, ako je taj period šest meseci, to je apsolutno moguće raditi. Ali ako period bude duži, onda se naravno postavlja pitanje da li je to, da li će morati da se ekonomija otvara, makar to imalo neke efekte, mislim, posljedice, veoma loše posljedice na smrtnost. Ali dobro, kažete, bogata zemlja kao što je Amerika, to sebi vjerojatno može da priušti, ali velika većina zemalja na svetu nisu bogate. Djelo je kao da je vrlo malo svetske solidarnosti ovoga trenutka i da u principu zemlje se manje više okreću same sebi i nemaju dovoljno sredstava, nemaju bogatstvo. Ja mislim da ideja da će tu biti neke međunarodne solidarnosti toga, mislim da zaista to treba apsolutno, da kažem, bar u kratko vreme apsolutno razmišljati o tome. Svaka zemlja je sada, što se veoma jasno vidi čak i u slučaju Evropske unije, okrenuta samoj sebi. I kada pogledate situaciju kako je bila ono između Češke i Italije, da su Česi uzimali maske koje je Italija dobila i činjenica da je Italija dobila veoma malo podrške od Evropske unije, jednostavno je svako bavi se sa sobom. Vi ste imali u posljednje vreme neke ideje
pomenulo se Maršalov plan ili takve stvari, ali mislim da je to potpuno nerealno. Pa dobro, pomenuli ste Evropsku uniju. Zaista ovo su teški dani za Evropsku uniju, ne samo zbog toga što je Evropa epicentar zaraze ovoga momenta i neke evropske zemlje, pogotovo Italija i Španija, se nalaze u baš teškoj situaciji, ali sama ideja, sama filozofija Evropske unije u Evropi bez granica je dobrim delom uzdrmana kao posledica ove krize. Ispostavilo se da kada dođe do zaista teških okolnosti, svi se zatvaraju. Čak i Nemačka zatvara granicu sa Francuskom. Svaka zemlja je za sebe. Da li je ovo porez evropske ideje? Da li stvari uopšte mogu da se vrate u normalu nakon što, kažete, jedna zemlja od druge zemlje uzme maske ili već medicinsku opremu koja je namenjena? Šta će sutra s Evropom? Ja mislim da je ovo veliki, da kažem, kako ću da kažem, veliko otrežnjenje u pogledu evropske solidarnosti. Naravno da to se pokazalo da u ovakoj teškoj situaciji, koja moram da kažem jeste bez presedana, mi nismo imali takvu tešku situaciju, mislim politički ili vojno, mislim od drugog svjetskog rata u Evropi, a naravno ovakva kao epidemija od pre više od 100 godina. Ali pokazalo se u takvoj teškoj situaciji solidarnosti jednostavno ne. Da su vlade odgovorne onima koji biraju, a birači su nacionalni, znači birači nisu evropski, pored toga što postoji Evropski parlament i Evropska komisija, ali to se pokazalo sve kao apsolutno drugorazredno. Da li će Evropska unija preživjeti, to ja mislim da hoće, jer naravno kada se situacija makako normalizuje, situacija će i na političkom planu da se poboljša. Ali ostaće, da kažem, ostaće tragovi toga i ostaće jednostavno realizacija, shvatanje među ljudima da kad je bilo najteže, jednostavno pomoć je mogla dolazi samo unutar. Imati efekte kao što mi vidimo danas sa Orbanom u Mađarskoj, imaće možda efekte u Italiji, imaće efekte možda i u Španiji, tako da mislim da će to biti, ovaj, posledice će biti veoma značajne za Evropsku uniju, negativne naravno. A kažite mi, kada je reč o ekonomskom paketu ekonomskih mera koji se raspravlja na nivou Evrope, za razliku od Evropske centralne banke koja je napravila nekoliko izuzetno, da kažem, snažnih poteza i u koordinaciji sa drugim centralnim bankama širom sveta i tako dalje, evropske vlade čini se da se vraćaju na one svoje default pozicije koje su bile mogle da se prepoznaju u velikoj krizi 2008-2009. godine, raslojavanje na sever i na jug, različite razmišljanja o korona obveznicama koje bi izdale sve evropske zemlje zajedno. Kako mislite da ima šanse za neki zajednički evropski stimulus, možda ne u objemu koji je to mogla da uradi Amerika, ali neku vrstu stimulusa za Evropu koja bi mogla da bude nekim svojim delom primenjena i na sveta kao što smo mi? Da, ja ne znam, ja kažem, ja sam prilično skeptičan o tome. Ja mislim da sada prvo svako razmišlja o sebi zato što je to jedan, to je sada medicinska i ekonomska kriza koja se rešava unutar nacija. Vi ste pomenuli, recimo, činjenica da zatvorena granica između Francuske i Nemačke, zatvorena granica, recimo, da pogledate između Holandije i Belgije, mislim, što je potpuno neverovatno da nekomu, mislim, da on to neko rekao pre 4 meseca, ne biste mogli da verujete, ne bi rekli o čemu se ovde radi. Prema tome, ja mislim da za sada ne verujem da će tu biti nečega. Kasnije situacija, ako se poboljša, ako se normalizuje, ja to naravno ne znam, niti ja to pretjerano pratim, ali mislim da možda će biti nekih, da kažem, evropskih pokušaja, kao što je bilo, kao što ste rekli, 2008. i 2009. godine, ali činjenica je da se Evropa sada u nekim stvarima raslojila, ne samo na sever i jug, nego se raslojila i na istok i zapad. Tako da postaje sve više heterogena i ne verujem da ima neke, opet ga pomenem, to je bilo sad govor o ovim obveznicama evropskim, opet se iste
problem pojavio kao što je bio pre 10 godina, a to je da naravno Nemačka i Holandija i Finska i Švedska ne žele da učestvuju u nečemu što bi znači bile evropske obveznice koje bi onda koje bi bile zajedničke za sve države članice. A kada je reč o političkim posledicama u Evropi, vi ste pisali skoro, doduše pre početka ove krize, o dubokoj krizi evropske levice, o dubokoj krizi evropske socijaldemokratije. Nakon ove krize i nakon što će biti neophodna velika solidarnost, ajde da ne pričamo međunarodnim solidarnostima, ajde da pričamo o solidarnostima u okviru jedne zemlje, u okviru jednog društva. Šta je po vama budućnost evropske levice koja je do sada bila u tolikoj krizi? Da li je ovo šansa ili je ovo još teških vesti? Ja mislim, naravno, to je suviše rano reći bilo šta, ali ja mislim da je recimo u Americi šansa levice. Zato što u vašem prethodnom pitanju, kad ste mi postavili pitanje zašto ja mislim da je situacija toliko loša u Americi i zbog čega je medicinski sistem, zdravstveni sistem toliko loše reagovao ovde, to je problem koji, kao što sam rekao, je dugoročnije prirode. I ja mislim da će u rešavanju toga problema, koji se sad pokazao kao apsolutno klatanan i toliko jasan, da će levica imati ulogu u sledećih, recimo, da li to 4 godine ili 6 godina, znači u sledećem periodu, jer jednostavno mislim da se američki zdravstveni sistem mora reformisati, jer se pokazao potpuno, da kažem, neadekvatni. I u toj reformi levica mislim da će imati veoma značajnu ulogu, jer će to biti ipak, pokušaj da se uvede univerzalno opšte zdravstveno osiguranje. Što je veoma velika stvar, naravno, i na kojoj će levica insistirati. Ali u Evropi nisam siguran i veoma mislim da je nezahvalno sada bilo šta prognozirati. Ako vidite u posljednje vreme, znači levica je bila u stalnoj krizi, da li će ova, da kažem, problem sa koronom i ovom krizom nju, da kažem, povratiti na scenu ili neće, je veoma teško reći. Moguće da hoće zbog toga što će ljudi videti i vide da neadekvatnost odgovora u Evropi je rezultat suviše, tržišno orijentisanih politika u čak nekim sferama kao što su zdravstvo i obrazovanje. Tako da je moguće da se levica vrati. A šta ova velika svetska kriza znači za jednu malu zemlju kao što smo mi? Okean je krenuo da se telasa, mi smo jedan mali čamac, ne možemo nigde sa tog čamca, a ne možemo da računamo ni na pomoć sa drugih brodova po svojoj prilici. Šta je činiti jednoj maloj i ne naročito bogatoj zemlji kao što je Srbija po ovakvim okolnostima? Znači što je ono što je veoma specifično u ovoj krizi, što je toliko, ako ću da kažem, činjenju toliko teško. To je u suštini što je svako sada ostao samo znači, da zavisi od sebe. To je tačno, kao što ste vi rekli, za sve države, pogotovo male države koje ne mogu da očekuju nikakvu na pomoć od drugih. To je čak tačno i za svaku porodicu. Svako je sada jednostavno gleda sebe, plaši se drugoga i samo može da računa na sebe i na one koji su okolo njih. Tako da jednostavno to je toliko došlo do sad jedne velike atomizacije i ljudi i delova zemalja. Vi videli ste to recimo u Italiji, znači da je prvo bila situacija u karantinu je bila na severu, pa se onda proširila i na jug. U Americi je bilo poziva traženja da se New York odsete, New York i New Jersey i tako dalje. Prema tome jednostavno svako se oddeljuje od svakog drugog. To smo nekada čitali kad se govorilo o efektima epidemije, ali da nam je to izgledalo ovako akademski, da se nikad neće nama desili, ali desiti, a sad se desi. Znači, u takvim okolnostima mala zemlja kao što je Srbija, prvo, ja mislim, ne može da očekuje nikakav u kratkom roku pomoć od naroči do drugih. Mi smo dobili nešto sada te pomoći od Evropske unije i od Kine, ali to su znači ona neophodna medicinska pomoć. Ali da li će biti neke ekonomske, ja pravo kažem, ja ne verujem, jer pošto je kriza toliko jaka i toliko opšta i svako se bavi sobom, ne verujem da će tu ostati bilo šta
za znači, druge koji čak nisu ni članovi Evropske unije. Prema tome, ja mislim, mi se samo okrećemo sebi i naravno nadamo se da ovim drugim zemljama situacija počne da bude bolja, jer onda bi se naravno i trgovina vratila i neki normalni odnosi. Jer mi nećemo moći da napredujemo dok god recimo Nemačka ili Austrija ili Italija ne postanu, vrate se na ono što su bile nekada. Pa dobro, sad dok traje kriza, šta je po takvim okolnostima činiti danas u jeku krize, a šta je potrebno činiti kada ta kriza prođe? Govorimo o konkretnim ekonomskim i socijalnim merama koje bi jedna odgovorna vlada male i ne naročito bogate zemlje koja se našla u takvoj situaciji trebalo da uradi. Šta, to je naravno, ne znam, mislim, treba znači, bolje znati cifre i činjenice, ali mislim da u ovo vreme, u ovom trenutku, osnovni fokus svake vlade mora biti na spasavanju života. To znači, je sve ove mere koje sada svi donose, manje više čak i Švedska sada, a to je karantin, zatvaranje i ostalo. Oni jesu pogubni za ekonomiju, ali mislim da čak i romaške zemlje mogu da te mere zadrže izvesno vreme, tako da se epidemija stavi pod kontrolu. Mimo čak i neke prve, da kažem, pozitivne nagoveštaje iz Italije, što je apsolutno, mislim, ključno za sve nas, za sve zemlje, jer dokle god Italija ne, da kažem, ne izađe iz krize, pošto je ona prva ušla u to, mi jednostavno nećemo imati ni jedan jedini slučaj zemlje u Evropi ili na zapadu koji je izašli iz krize. Znači, mislim da je to prvi i najvažniji zadatak. Ali posle, recimo, ne znam, 2 meseca ili 3 meseca, onda moramo videti da li su takve stvari izdržljive, da li jednostavno moramo da otvaramo privredu ili ćemo otići u potpuno siromaštvo i nemaštinu i nedostatak roba i svega toga. Ali sada ja mislim da je prvi zadatak održavanje života i smanjevanje... Održavanje života. Da, kažete treba onda videti šta je činiti, da li bilo šta u ovom trenutku zavisi od nas, od male zemlje, da, čuvanje života, uvođenje određenih mera, to ste rekli, ali u ekonomskom smislu, da li mi možemo da radimo neki srpski stimulus koji je mnogostruko manji od 2000 milijardi američkih ili ne znam koliko hiljada milijardi evropskih, koji bi imao smisla i koji bi napravio most između ove situacije i nečega što je možda malo bolje. E, ne znam, jednostavno ne znam podatke niti cifre, znači da li je to moguće da mi radimo stimulus. Ali hoću kažem sledeće. Razlika je između ove krize i onoga što je bilo 2008. i 2009. Ona, kada je bila ta kriza, to je bila kriza na zapadu i ona se proširila naravno na ostatak sveta. To je bila kriza finansijskog karaktera i to je bila kriza tražnje. Kada imate krizu tražnje, onda naravno vi pokušavate da upumpavate novac, naravno postoje strah da ne dođe do inflacije, nije do toga došlo, kamatne stope su pale na nulu i tako. Znači da je bila kriza tražnje. Ovde je i to kriza tražnje, jednostavno zbog toga što ljudi nemaju dohodak danas, ali je to i kriza ponude. Zašto je to kriza ponude? Zato što ljudi idu na radna mesta i ne proizvode se stvari. Prema tome, kad imate takvu situaciju, onda samo fokusiranje na stranu tražnje ne može da bude rešenje u onoj meri u kojoj je to bilo nekada. Jer pretpostavljamo da sada recimo da imate čak pare ili ih štampate ili ne znam ko neko vam pozajmi pare. Postavlja se pitanje, da li je to samo po sebi rešenje? To je palijativno rešenje, ali dok ljudi ne rade u fabrikama, ne odlaze na posao, ne proizvode, vi jednostavno nemate povećanje društvenog proizvoda, vi imate nastavak pada, znači, društvenog proizvoda i znači to je problem novi i različiti od onoga što je bio 2008-2009. A kakve bi mogli biti posledice po demokratiju u svetu? Kina je suzbila kritičnu fazu širenja zaraze korišćenjem izuzetno striktnih, izuzetno drakonskih mera karantina, koristila je i tehničke aplikacije koje su
praktično u potpunosti otvorile državi nekoj vrsti velikog brata uvid u kretanje kineskih građana. Koliko razumem, od sutra u Azerbejdžanu počinje da radi aplikacija koju svi građani moraju da imaju i preko koje moraju da dobiju dozvolu za izlazak iz kuće, bez obzira da li su zaraženi ili su pod sumnjom da su zaraženi. Slično se dešava i u Rusiji, ali i u mnogim zemljama koje se ubrajaju u red liberalnih demokratija, recimo Izrael ili Čile. Upotrebljavaju se aplikacije koje su sve osim nešto što bi čovjek očekivao da bude primenjivo u demokratskom društvu. Kada se one jednom uvedu, a one su se danas uvele zbog vanrednih stanja, zbog izuzetno velikih problema sa kojima se suočavaju zdravstveni i politički sistemi širom sveta, da li će one i do kraja biti uklonjene jednom kada sve ovo prođe? Ako prođe, ako budemo živi, da vidimo kada prolazi. Da, ja mislim da dosta tih stvari će ostati. Evo da objasnim zbog čega. Kada imate istorijske procese, onda oni ne funkcionišu po principu onom binarnom da uključite ili isključite. Recimo, sada ste isključili neka demokratska prava, pa onda kad se to završi, vi vratite se natrag, pa imate dugmić i uključite i sve se vrati kao što je nekada bilo. Postoji nešto što je, znači, ili se zove ono na engleskom path dependency, znači zavisnosti od onoga kako je do nečega došlo. Grčki termin je histereza. Jednostavno, određene stvari koje se jedan put dese, one imaju tendenciju da se nastave ili da uobliče budućnost ili kasnije ponašanja u zavisnosti od onoga što se desilo ranije. Prema tome, ja mislim da ove smanjenje nekih demokratskih prava, neke će se vratiti, naravno, ako se situacija poboljšava i da kažem, relativno normalizuje, nećemo imati policijski čas kao što je sad u Srbiji, znači da niko ne sme da izađe, to će gledno, znači, prestati. Ali, neke stvari, demokratska neka, da kažem, prava ili možda privatnost u smislu da vas ne kontroliše država stalno gde ste i što radite, mislim da će to neke stvari će ostati. Naravno, puno ljudi danas gleda ono što je Orban uradio, znači suspenzija parlamenta, vladanje na osnovu dekreta, zamena lokalnih vlasti, izabranih lokalnih vlasti, znači onima koji su imenovani. I to će se promeniti, ne vjerujem da će to ostati u Mađarskoj posle krize, ali ne sumnjam da će neke od tih stvari ostati i da će se negde pokazati da se recimo takve agresivnije, znači oštrije mere, bile su efikasnije nego one koje su bile prilično onako, da kažem, liberalne. Primjer je Italije, da recimo veoma dugo se uopšte nije reagovalo, ljudi su nastavili da žive kao da opasnosti nema, a s druge strane imate azijske zemlje koje su reagovale mnogo, mnogo bolje. I to je ta velika razlika između Evrope i Azije, koja je apsolutno prosto... Ali kažete mi, ako se ispostavi da su neke, uslovno rečeno, drakonske mere, koje podrazumaju suspenziju ljudskih prava i demokratije, donele dobre rezultate tokom ovog vanrednog stanja, zbog čega su one ne bi produžile? Pod jedan, možda će opasnost ponovo doći. Jeste. Od korone čak. Da. Imamo još najmanje godinu dana do otkrivanja i diseminacije, globalne diseminacije Jeste. Vakcine. Ali uopšte, ima sada i drugih zaraza, ima i drugih problema. Svet će Jeste. Biti, uslovno rečeno, jedno dosta teško i možda je pretarano reći, ali na neki način apokaliptično mesto za život. Ako je čvrsta ruka donela rezultat u ovakvim okolnostima, zašto ne bi pri čvrstoj ruci i ostali? Pokušavam sada da budem đavolji advokat, naravno. Ne, ja razumijem potpuno vas i ja mislim da to je apsolutno, mogućnosti za to su dosta, da kažem, velike, jer ako ne samo da čvrsta ruka može donesti rezultate, nego ona se u stvari, da kažem, traži od jednog značajnog dela stanovništva, jer stanovništvo u stvari
zahteva u neku ruku zaštitu. I tu zaštitu nalazi u nekome koji je, znači, autoritaran vođa, koji je čvrsta ruka i tako. Mislim, vi vidite situacije koje su prilično paradoksalne, koje ne bi očekivali. Kada je Putin veoma reagovao kasno i on je, da kažem, minimizirao značaj korone veoma dugo. I onda kada je uveo prve, da kažem, ograničavajuće mere, on je bio kritikovan od liberalnog establishmenta ruskog da su te mere nedovoljne. Znači, jer su oni verovali da mere treba da budu oštrije. Na kraju onda je oni krenuo sa oštrijim merama. Tako da, mislim, vi imate i tražnju za nekim tim oštrijim merama. I sada, u budućnosti, kao što ste rekli, kao prvo, korona neće nestati, kao što sam rekao malo pre, ono binarno, 0-1, od jedan puta više korone nema nigde i sve se vraća kao nekad. Opasnost će se nastaviti. Ili od korone, ili će jednostavno ljudi počne misle, možda će se nešto druga, isto tako desiti ponovo. Neće biti korona, nego će biti neki drugi virus, ili će biti nešto treće. I na tome ja mislim da će ovo dovesti do značajnog pojačavanja snaga koje su autoritarne. I vraćajući se onaj prethodni pitanje koje ste rekli, kako će biti situacija levice? Levica nije u principu autoritarna. Prema tome, da li će možda ovo pojačati snage desnice, to je, da kažem, potpuna mogućnost. Jedan što imam primjer da vam dam, situacija u nemačkom parlamentu, da imate sve sad snage koje se slažu u ovoj politici i da AFD na taj način postaje, znači, potpuno prihvatljiva stranka sa kojom do pre korone niko nije teo da razgovara, a sada se pokazuje da oni jednostavno su, da kažem, prihvatljiva parlamentarna stranka. Znači, i tu se već vidi promena. A kada je reč o posljedicama na političke sisteme, kad ste to već pomenuli, u vašoj knjizi o budućnosti kapitalizma vi ugrubo delite kapitalističke sisteme na dva. Jedan liberalno-meritokratski i drugi politički ili više vođen od strane države. Jedan je naravno simbolizovan pre svega Amerikom, nekim zemljama Zapadne Evrope, Japanom i tako dalje, drugi pre svega Kinom. Šta mislite od ta dva kapitalistička sistema, uslovno rečeno, američki i kineski? Koji će se od ta dva kapitalistička sistema po vašoj proceni i predviđenju bolje snaći u ovim novim okolnostima? Da, kada ste recimo, kad ste pomenuli prethodno Azije i azijske zemlje, ono što je za mene da kažem, frapantnije, to je da su sve azijske zemlje, ostavljam sad Kinu po strani, jer ću na to doći za sekundu, ali recimo Japan, Južna Koreja, Tajvan, Singapur i na kraju ako ćemo i Hong Kong kao u neku ruku, da kažem, odvojeni deo Kine, su se pokazali izvanredno uspešnim u ovoj krizi. Znači, razlike između njih, Evrope i Amerike, su eklatantne i mislim da će biti tema koju treba da osvetlimo zbog čega do toga došlo. Sada se vratimo na Kinu u odnosu na Ameriku. Kina s jedne strane se pokazala kao veoma efikasna, kao što ste vi rekli, u suzbijanju tog virusa. Ali s druge strane ima dva velika minusa i mislim da će se ti minusi povlačiti godinama unutar Kine i da će to potencijalno biti jedan problem. Kao prvo, veliki minus što nije reagovala nekada, još pre krize, na očiglednu opasnost ovih tržnica u Kini, jer se, recimo, to je bio izvor i prethodnog SARS-a i to je bio izvor i ptičje gripe, znači ništa to nije rađeno. Vi imate jednu moćnu zemlju koja ima sposobnost da kontroliše, znači, da li kontroliše svašta, prema tome sigurno može kontroliše da li neko dovodi divlje životinje na pijacu. Znači, to je prvi, da kažem, veliki minus. Drugi minus je što je prvih mesec dana, znači decembar, je bila veoma loša reakcija. To je rezultat odnosa između centralnih vlasti, lokalnih vlasti i tako dalje. Prema tome, mislim da će se ti problemi u Kini povlačiti jednostavno, bez obzira što sadašnja vlast pokušava da se prikaže kao veoma efikasna, ona se pokazala efikasna tek u trećem stupnju, znači posle januara. A što se tiče Amerike, ona se pokazala veoma neorganizovano, to smo već rekli, da je niti je savezna vlast dobro reagovala, niti je medicinski sistem dobar i tako dalje. Tako da se ni jedan ni drugi, da kažemo, ta dva sistema
nije pokazao veoma efikasnim. Sadašnja, da kažem, kineska politika očigledno ide za tim da ovaj prva dva elementa, da kažem, nekako budu zaboravljena, ovaj treći element bude insistiran, ali ja kažem, ne vjerujem da će to proći potpuno unutar kineske publike i javnog mnjenja, koje naravno postoji i koje u stvari mnogo bolje zna situaciju kakva jeste bila u Kini u odnosu na recimo strane izveštače i nas ostale. Tako da, kažem, nijedan i drugi se nisu pokazali. Mislim, ironija ovoga svega može bude da mi možemo imati veću demokratizaciju u Kini, a da s druge strane u Americi se pojača taj neki oligarhijski element koji je oličen sada u Trumpu i u ljudima oko njega. A kada već pričamo o Americi i o Kini, šta mislite, kako će posljedice ove krize biti po odnose Amerike i Kine? Oni su krenuli da ulaze u jednu fazu sve snažnijeg rivaliteta u poslednjim godinama i možda su Trumpovi trgovinski ratovi najočigledniji primer, kao i mere protiv kineskih giganata kao što je Huawei i tako dalje, ali oni su, da kažem, mnogo dublje. Taj rivalitet je počinjao da bude sve ozbiljniji. Danas imamo situaciju kakvu imamo, ona je potpuno vanredna i jednog dana će se završiti, stvari će se vratiti ne u normalu, već u neku novu normalu. A kako vi mislite da će ti odnosi izgledati u budućnosti u odnosu na ono što smo imali pred sam početak krize, dve najmoćnije zemlje sveta, Amerike i Kine? Da, naravno, Vuč, vi to znate mnogo bolje nego ja, prema tome ja bih ostavio vas trebao da pitam za to pitanje, a ne vi mene. Tako da ono što ja budem rekao je, da kažem, morate uzeti sa velikom dozom, da kažem... Hvala puno. Tako, to je pitanje za vas. To je zaista, vi to mnogo bolje znate. Jednostavno mislim, ono što puno ljudi misli, znači nije originalno, da se situacija neće, da kažem, i tu vratiti na ono što je bila, da problem nije samo Trump, nego jednostavno da se sada celokupni američki establishment, da kažem, fokusirao na opasnost Kine, na politiku velike sile koja počinje Kina da sprovodi, tako da mislim da će da je ovo dodati neki impetus da se situacija odnosi, da kažem, pogoršati, da će se pogoršati delimično zbog toga što će se međusobno te dve velike sile optuživati da su uzročnici korone. Vi ste vidjeli da i Kina sada, što bih, kažem, opet mnogo bolje znate nego ja, ali da Kina sada optuže Ameriku da je možda ona uzročnik korone, Amerikanci naravno kažu pa vi ste rekli ranije da ste vi, tako da se i tu će se situacija biti sve gora. Tako da mislim da je to jedan preloman trenutak. Još jednom hvala vam na komplimentu za to je činjenica, znači međunarodnim odnosima, ali ja ću sada postavim vama moje poslednje pitanje pre nego što pređemo na pitanja koje su nam poslali naši pratioci. Tu ste definitivno vi autoritet. Dozvolit ćete mi da izrazim svoje mišljenje, verovatno jedan među najjačim autoritetima u svetu. Kako će posledica ove krize biti po pitanju nejednakosti? Da li će siromašni biti siromašniji, bogati bogatiji? Nejednakosti u okviru zemalja i globalne nejednakosti između država. Vidite, ovako, u okviru zemalja ja mislim da će se povećati nejednakost. To ne kažem zbog toga što, recimo, ja se bavim nejednakosti i onda, znači, uvek imam tendenciju da kažem da će situacija biti gora po nejednakosti, nego mislim zbog sledećih razloga. Prvi efekt je bio naravno krize, kao što je od 2008-2009. na vrh raspodle dohodaka, znači ljudi koji su izgubili puno novca na berzi, koji su izgubili prihode koji dolaze od tog kapitala. Ali drugi, treći, četvrti udar je po srednjoj klasi i po siromašnim ljudima i po ljudima koji jednostavno nemaju niti bogatstva koje mogu da koriste, znači ako nemaju posao, oni jednostavno ostaju bez ičega. I mislim da će to produbiti nejednakosti unutar zemalja. Što se tiče, da kažem, globalne nejednakosti, to je teško reći, jer ono u najvećoj meri zavisi od stope rasta razvijenih zemalja u odnosu na stope rasta zemalja kao što su Kina ili Indija.
Kina, po ovom što vidimo sada, se vraća na neku stopu rasta, govori se danas o 3% pozitivne, 3% godišnje, dok naravno Zapad će imati negativne stope rasta. Prema tome, u tom pogledu će Azija, naročito ukoliko Indija, a to se nadamo, ostane, da kažem, relativno malo pogođena od strane krize, onda u tom slučaju možemo imati, znači, i dalje smanjenje nejednakosti između zemalja, što bi onda značilo i smanjenje globalne nejednakosti. Ali moram da kažem, to nije, da kažem, zdravo smanjenje nejednakosti. Vama nije smanjenje nejednakosti kao cilj takvo, da vi jednostavno oni koji imaju para da imaju sve manje, a da recimo Azija postaje, da kažem, bogatija. Zdravo smanjenje nejednakosti je bilo jednostavno da manje razvijene zemlje kao Azija imaju više stope rasta, a da Zapad nastavi da ima neke, da kažem, prihvatljive stope, Evropa i Amerika od možda 1 ili 2%. Ali ovdje ćemo imati godinu dana, možda i dve godine sa negativnim stopama rasta, što će imati velike političke posljedice i socijalne. Hvala vam puno, Branko. Ja bih sada prešao na pitanja koji su nam poslali naši pratioci. Na neka ste već delimično odgovorili. Počet ću sa pitanjem Marije Đorđević. Kako će biti posljedice ove krize po zavisnost zapadnih zemalja od Kine u, recimo, lancima snabdevanja, supply chain? Drugim rečima, zapravo, da li će doći do deglobalizacije kao rezultat ove krize? Da, to je moguće. Ja mislim da jednostavno svima je jasno sada da su sve te globalne, globalne mreže, znači i one global value chains, su bile stvorene na implicitnoj pretpostavci da ćete vi imati potpuno integrisano svjetsko tržište i da se ništa vanredno neće tu desiti. I ono što je sada jasno, to je da kad imate neke velike šokove, vi jednostavno imate situaciju da celokupna, znači taj lanac, kolabira. Tu je imalo dosta papira još nekad o kojima se to govorilo, ali tu je nedostatak onoga što se zove redundancy, znači što imate jednostavno imate veći broj kontrola koje onemogućavaju da u slučaju šoka dođe do potpunog kolabiranja. E sad, da bi imali te veći broj kontrola, vi morate da naravno mnogo više para investirate. To ljudi naravno ih spred investiraju zbog toga što smatraju da će uvijek imati potpunu situaciju veoma efikasno. Sad se pokazalo da oni koji su to radili, znači koji su u kratkom roku možda mnogo više para davali, su sada znači sigurniji. Druga situacija da će se postaviti pitanje, to je da li recimo zemlje, kao recimo Amerika, mogu od 90% antibiotika da zavise od Kine. Prema tome, ja mislim da će te neke, ti lanci će se, da kažem, neki će se izgubiti, neki će imati te dodatne elemente koji će povećati troškove, a neki će možda iz geopolitičkih razloga isto tako biti, da kažem, ukinuti ili smanjiti. Hvala puno. To je očigledno izuzetno da kažem, korenita stvar, odnosno korenita promjena koja može doći. Zato što, recimo, u mojoj knjizi ima, ja mislim, ja puno znači dajem te lancima zbog toga što je to način na koji ostvari kapitalistički način proizvodnje se preneo na celokupan svet. I ne samo to, ima još jedno efekat, veoma značan, a to je da ste po prvi put imali prenos tehnologije od bogatih zemalja na siromašne, te su bogate zemlje bile zainteresovane prenos tehnologije, jer naravno te value chain su njihove. Prema tome, nekada se 70. godina govorilo, mi želimo, to je bilo recimo UNCTAD, koji je govorio, želimo prenos tehnologije iz bogatih u siromašne, ali bogati nisu imali interes za to. Sada su sa value chains imali interes. Ako te value chains budu prekinute, to će biti loše i za zemlje koje su u razvoju, zato što jednostavno neće imati pristup tehnologiji od razvijenih zemalja. Hvala, Branko. Evo još jedno Marijino pitanje. Da li mislite da bi rezultat ovoga moglo da bude neki politički potres u Americi, recimo u redovima demokrata, da umjesto Josefa Bajdena bude izabran aklamacijom neki drugi kandidat za predsjednika kao recimo guverner Njujorka, Cuomo?
Da, to se sada, da kažem, govori. To ja lično mislim da su šanse za to veoma male, zbog toga što je sistem američki prilično nefleksibilan, ove primarni izbori su već, da kažem, manje više gotovi, delegati su tu. Nije nemoguće, ali to bi, mislim, imalo veliki potres je potreban da bi se to desilo. Tako da, ono što se postavlja pitanje, to je recimo ako se recimo korona ponovo vrati, da li će, kako će izgledati ti izbori u novembru mesecu. Recimo, pretpostavljam da izbori treba da budu sada. Jednostavno, teško možete... Ne možete da ih održite. Da, ne možete da organizujete. Da. A kažete mi, kada bi morali da se kladite, jako je sad to onako crna kutija, ko mislite da ima više šanse, imajući u vidu sve ovo što se dogodilo, Trump ili Biden? Pa znate što, meni moj sin pre neki dan pokazao, nisam ih znao za to, to je za neka elektronska kladionica koja po njegovom, kako mi je on rekao, je uspešno prognozirala Trumpovu pobedu pre skoro 4 godine. I tu Trump stoji iznad Bidena i mislim, recimo, ako mislim dobijete, mislim, odnos je 53 prema 51, tako nešto, ali Trump stoji iznad. I ako pogledate njegove rejtinge, oni su čak povećali. Povećani je vreme, da. Što je donekle paradoksalno, imajući u vidu da je pre svega nekoliko nedelja govorio potpuno drugu priču. Prelazimo sledeće pitanje. Nenad Nikolić iz Niša. Da li će iz ove krize Kina izaći kao najveća svetska ekonomija? Oni po obim, oni već to jesu, ako obim, da kažemo, računate, što mislim da je apsolutno potrebno računati ono što se zove PPP, znači pomoći, kupovne moći. Drugim rečima, ako vi svaku stvar koju je Kina proizvela računate po istim cenama kao što računate i američku stvar, ona je kineska privreda danas veća nego američka privreda. To će se u stvari povećati, ta razlika, zato što će Amerika sigurno ove godine, a možda i sledeće, imati negativnu stopu rasta, Kina će imati skoro sigurno pozitivnu, plus, znači, 3 koje se govori, možda sledeće godine plus i 4. To su male stope za Kinu, ali su za ostatak sveta ogromne stope. Prema tome, Kina će postati, da kažem, još veća u odnosu na Ameriku nego što je sada. Prema tome, mislim, tu nema sumnje. Sad, da li će kineska opšta moć se povećati, da li će Kina imati probleme sa ovim stvarima koje sam ranije pomenuo da su, da kažem, bili odgovorni. To su sada druge pitanje, da li će ta, da kažem, kako se kaže, meka moć Kine, koja se dosta pojačala, da li će ona da se nastavi tako ili neće, to je, da kažem, veliko pitanje. Hvala. Iva iz Bostona pita da li će Svetska banka i MMF biti u prilici da spreče zaustave neizvršenje državnih dugova zemalja u razvoju, zemalja poput, sada Iva pita za Ekvador, a ja dodajem Ekvador u Srbiju. Da, ja to ne znam, znate, trenutno je pre ove krize najveće, da kažem, krizno žarište bila Argentina. I to još uvek jeste, znači, bez obzira na krizu, ali kako će se dalje kriza reprokutovati, recimo, na situaciju IMF-a, Evropske centralne banke, Evropske unije, znači, mi imamo tu sada mogućnost ponavljanja situacije sa Grčkom, gde Italija, koja je već bila delimično nestabilna, može da bude, da kažem, uzrok prilično velike krize unutar Evrope. Da li će IMF nastaviti da daje ogromne fondove koji su nekada dali Grčkoj i znači da je došlo do postavljanja pitanja da li tretman evropskih zemalja je različit, to je znači bolji u odnosu na tretmane koje druge zemlje imaju. To ćemo sve tek videti, ali mislim da je suviše rano o tome govoriti. Hvala. Uzrečeno, IMF uopšte više fizički ne funkcioniše. Drugim rečima, ljudi zaposleni u IMF-u rade od kuće. Prema tome, i to je još jedan element, znači potpuno novi. To se nikad nije desilo niti u istoriji Svetske banke, niti Međunarodnog monetarnog fonda, da su ta njihove zgrade potpuno puste. Ali ako napravite sada, ovo je moja ekstenzija ovoga pitanja, ako vlade širom sveta donose mere kojima se
oslobađaju građani od, ne znam, plaćanja rata kredita za vreme trajanja krize i tako dalje, nije li onda logično da kada je reč o državnim suverenim dugovima siromašnih zemalja, zemalja u razvoju, bude donesena odluka da se uradi isto, da i vlade, odnosno države koje nisu dovoljno razvijene, dobiju neki svoj 60 do 90 dana period kada ne može doći do defolta? Ne, ne, moguće da će se to desiti. Mislim, naročito ukoliko to bude, kao što ste vi rekli, tako neke privremene, znači mere da će biti recimo 60-90 dana ili možda i, ne znam, 180 dana. I mislim da to bi bilo, da kažem, i moguće i mislim da bi to bilo potrebno. Ali da li će doći do oproštaja dugova, to je sad druga stvar, jer naravno to je mehanizam oproštaja dugova, kao što znate, mnogo komplikovaniji, to bi se onda išlo, to je, opet se vraća Parijski klub, pa Londonski klub, znači onda ima problema što u principu IMF i Svjetska banka ne prihvataju defolte, ali mogu da otpišu neke stvari prema tome, to onda postaje dosta komplikovana politička igra. Ali ne možete da zamislite situaciju da se ova kriza nastavlja i da ne bude, da kažem, bolje za dva meseca, pa ni za tri, pa možda ni za šest, i da nastavlja se ovaj trend gde je svako okrenut samo sebi, nema praktično više međunarodne multilateralne saradnje, uključujući i u financijskom prostoru, i prosto svi kažu, ma, kako crno plaćanje, svi sada gledamo samo kako da preživimo sami sa sobom. Pa ne, mogu, mislim, ja mogu to da zamislim u nekom, da kažem, ovako veoma crnom scenariju, da jednostavno te međunarodne organizacije, celokupan taj sistem, da kažem, međunarodnog plaćanja i međunarodnih financija počne da bude, ako ne da propadne, ali da bude, da postane irelevantan. To je moguće, i na kraju, ali mislim da je to možda malo suviše crna situacija. Ali jeste da ako se mi vratimo na formiranje tih međunarodnih organizacija koje je počelo sa Ligom naroda 1918. u neku ruku ovo jeste velika prekretnica koja onako ispala je baš na 100 godina manje više od formiranja, znači, tih međunarodnih organizacija, da mi sad imamo situaciju da puno tih organizacija su se prilično izblamirale, uključujući Svetsku zdravstvenu organizaciju sada, uključujući IMF i Svetsku banku pre 10 godina i uopšte sa politikama neoliberalizma koje su delimično odgovorne za ovakvu nestabilnost na nivou medicinskog sistema. Tako da jednostavno imamo da te međunarodne organizacije sada prilično se nisu se, da kažem, pokazale na nivou zadatka koje smo očekivali. Hvala. Pitanje je Ivane iz Užica. Ako bi trebalo da izaberemo jednu zemlju na kojoj bi bilo dobro da se u ovim okolnostima ugledamo, koja bi to bila zemlja? Pa ja mislim da bi to bez sumnje bilo one zemlje koje sam pomenuo, znači zemlje Azije. Ja sam već rekao, recimo, dobro, uzimamo Japan. Japan je velika zemlja, suviše velika, veoma razvijena. Južna Koreja, koja isto tako odlično reagovala. Tajvan, koji je reagovao možda još najbolje, koji opet nije ogromna zemlja, ona je relativno bogata, ali zemlja mislim oko 20 miliona stanovnika. I na kraju Singapur, koji je naravno grad, ali koji je isto tako bio na, da kažem, na frontu napada prvo, a koji sada, mislim, trenutno da oni imaju ukupno, mislim, ili dve ili tri, možda najviše pet, možda je sad bilo nekih novih žrtava. Kad pogledate, to je apsolutno neverovatno kada poredite sa situacijom u Evropi ili u Americi. To su jednostavno cifre koje su ovde u Italiji, vi imate po 800-900 ljudi mrtvih u toku dana, a vi tamo imate, znači, situaciju i da je ukupan broj mrtvih bio kao recimo ono što je 2 sata u Italiji. Da. Hvala. Marko iz Smedereva pita da li će u budućnosti biti novce za investicije u inovacije i na koju stranu gledati u tom smislu ako se bavite inovacijama i imate start-up? Ono što je interesantno je bilo ono što smo mi malo pregovorili, da li će se recimo
ova situacija koju sad mi vidimo i koju, u stvari koju sad mi učestvujemo, a to je, da kažem, razgovor na daljinu, predavanja na daljinu, vi možete imati medicinske operacije na daljinu, znači, da li će to nešto ljudi koji sad rade, ja sam pomenuo malo pre, Međunarodni monetarni fond, Svetska banka, oni sad isto tako rade, kao što i mi sad razgovaramo, znači, sve na daljinu, elektronski, znači, da li će to nešto biti što će se, da kažem, profilisati kao jedna apsolutno nova, ne potpuno nova, ali, da kažem, unapređena oblast. Ja sam recimo čitao da je ove nekoj kompanija, sad ne pominjem imena kompanija, ali poznate, mislim, male kompanije, sada, znači, ogromne dobile, da kažem, zahteve i postale mnogo značajnije nego što su bile pre nekoliko meseci. Prema to je moguće da će biti neke tehnološke promjena koje će biti veoma značajne. Ja bih samo rekao koliko smo mi sad zavisni od te tehnologije. Pretpostavite samo za jedan minut, koji je toliko jedan a potpuno apokaliptički scenarij, da vi nemate interneta nigde više. Vi jednostavno ne bi mogli da funkcionišete. Mi ne bi funkcionisali, ne bi znali kako da platimo stvari, ne bi znali kako da poručimo stvari, ne bi imali onoga koji će nam doneti stvari. Mi jednostavno smo toliko postali zavisni da, zahvaljujući internetu, mi sad ipak nekako funkcionišemo u ovoj krizi. Bez interneta ne bi. Pitanje Nemanja sa Kosova. Ima li u ovome ičega dobrog? Ne, objektivno ja bih rekao nema ničega dobro. Mislim, vi možete sada ako hoćete da nađete neke načine da nešto ima dobro, ali mislim u situaciji da imate stotine hiljada ljudi koji su koji će umreti, mislim, nema ničega dobro. Dobro, pitanje Jelena iz Barcelone. Da li u borbi protiv COVID-a totalitarni režimi imaju bolje izglede na uspeh i koliko bi trebali da budemo zadovoljni našim aktualnim režimom borbe protiv virusa? Pa to sam malo pre rekli. Ja ne bih rekao da, da kažem autokratski režimi, da ne upotrebim reći totalitarni, koji mislim da nije baš prikladno za jedan režim danas, možda sem Severne Koreje. Da ne vjerujem da su oni imali bolje rezultate. Opet ostavljamo po strani Kinu, da ne ponovo sam rekao ono, da ne ponavljamo što sam rekao malo prije, ali kada pogledate opet ovih pet zemalja u Aziji, Singapur ima jedan autoritarni element, ja mislim, ja stavljam Singapur u mojoj knjizi, recimo u zemlje političkog kapitalizma. Hong Kong nije naravno zemlja, ali imaju svoju, da kažem, vladu koja opet nije direktno izabrana, prema tome i oni su u neku ruku, da kažem, kvazi demokratski, ali ove druge zemlje, znači tri ostale, Japan, Južna Koreja i Tajvan, su, da kažem, demokratske i nisu ni ukinule demokratiju. Prema tome, teško je reći da je to sada neka razlika između demokratskih i manje demokratskih zemalja. Ja bih rekao da je to razlika između Azije, to je Istočne Azije i Evrope. Sad, zašto je Istočna Azija toliko bila uspešnija, to su sada, znači, teme, da kažem, za drugo razmatranje. Dobro, hvala, i evo posljednje pitanje za večeras. Ono je pitanje od Stefana iz Novog Sada. Da li ćemo iz ove kriće, mi kao Srbija, izaći jednako spoljno-političko orijentisani kao što smo bili do sada? Pa meni se čini na osnovu onoga što čitam da nećemo, u tom smislu da mislim da je značaj Kine kod nas postao veći, i ukoliko rezultati u borbi sa koronavirusom kod nas ne budu loši ili ukoliko budu bolji, recimo od ostatka, znači okruženja, a mislim da kod nas kineski, da kažem, i lekari i metodi su značajni sada, moguće da ćemo mi imati jedno veće okretanje prema Kini nego što je bila situacija do sada. To je okretanje za koje sam uvijek smatrao da ne treba to smatrati negativnim, jer ukoliko mi imamo, da kažem, izbalansirani odnos u odnosu na Evropsku uniju i Kinu i Rusiju, da je utoliko, da kažem, situacija u zemlji, da kažem, stabilnija. Spoljno politički. Tako moguće da će biti neki promjena, jer
mislim da Evropska unija uči i da je već ušlo jedan period krize, da će imati mnogo manje vremena i resursa da se bave zemljama, oni će se baviti sobom unutra, a čini mi se mnogo manje zemljama koje su van Evropske unije. Ima još puno toga što bih voleo, Branko, da pitam. Ja sam vam nevjerovatno zahvalan na posvećenom vremenu. Naši gledalci to ne znam da li su primetili, imali smo tokom naših razgovora i neke tehničke probleme, onako prevazilazili smo ih u hodu. Ja se nadam da su naši gledalci onoliko zadovoljni kao što sam zadovoljan i ja. Zahvaljujem se još jednom profesoru Branku Milanoviću, izuzetnom stručnjaku, izuzetnom sagovorniku, jednom od danas najtraženijih ljudi na svetu za komentar iz domena ekonomije, pogotovo nejednakosti. CIRS nastavlja sa svojim korona dijalozima i ostanite uz naš sajt i naš Facebook. Branko, laku noć i prijatno. Laku noć i hvala puno vama i svima sve najbolje u ovim zaista teškim vremenima.